Ajde. Nemoj s... Nemoj sa mnom da jedu zgobna. Nemo sam posla radi. Video je izašao pre nek... Ti pojebeš ga, jesam preko. I ovaj pek da vam poraste. Kurčina! Jel može? Patite da mi popušite kurac. Brže da je, ma beži bre! Bo ti bok mater glupu! Ču sam i... Uzo sam i kupio sam. Jak mi... Mam kad... A pa ne... Te jebo, ja o tom nisam razmišljao.